ste ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas ima da nastavimo da igramo. Danas mi je cilj da uđem bar u top 10. Ne zna se. Ova mala zmija treba da bude velika zmija. Velika. Velika. Velika zmija. Malo sam promukla. To be. Pa majko je. Svaka čast. Mama, pojedi jednu kuglicu, čovjek! Čovjek ne može pojedi jednu kuglicu. Kakava država? Oh my god. Oh my god. Onda će se neki pa i desiti. Da čovjek. What the fuck? Gdje je sigurno čoško? Ok. Znači ima vamo crveni čoško. Pa je sigurno tu gdje. Ali tu ne ostaje masa. Kad udarite, da znate. Mislim, očigledno već neki znaju. Ne da baguš se. Tam izlidu nam. Što ne mogu vidim lice da ga pojavim. Mi udaju u breakdance. Ja. Zavisno koji ste strane mi. Ja. Sad. Ova. Gdje je pošao biti sklon na Rusiju? I želite zbog toga pa da se ovdje ne ljudi, ima se možeš. Yes, ba! Ba! Yes! Dođi! Yes, ba! Dođi! Ba, yes! Aj dođi na kafu! Ba, aj dođi! Dođi! Ajde, koliki je ovaj vet. On je možda prvi čovjek. Ljudi. Jedno. Ili možda treći. O moj. Uvatio me. Ne smijem to da dozvolim. I dozvolio sam. Meni kutija je... Aj, zaj. Uglice u mas, kako je ovo? Napišite u komentarima
koji je vaš najveći skor? Baš me zanima ono. Najveći. Čećete nešto? Od mi je bilo najveće 37.985. To je bilo 42.000. Na kraju ja ovako da smotrim jednim malo. Kako ja uvek ispadam? Kako ja uvek ispadam? Kako ja uvek ispadam? Ja uvek ispadam. Aj sad. Ne, sad ću ja ovo da pokažem. Tako odite. Tišina, snimam klip. Ovdje su mali napis za ove vene. A opet noga si se ugoje. Ne. Dođi. Ne! Samo to ispred. A kako ja? Ništa ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Slite i tako već. Vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!